3, 4, sad. Diši, samo diši, samo diši. Ajde, isperi to što... Ja bi dobro plivao na hladnoj vodi po zavtru. Ćao ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas Kim nije tu, ali žao mi. Danas ćemo ići sa moj kamerman tamo na bazu. I sad ćemo da krećemo. Ćao ljudi, dobro došli na... Gde si Kico? Malo si u među prenko. Da, prenkiću na njih. Jednom smo pre možda dva meseca prošli ovuda i ja sam njemu rekao da je to bazen, zatvoreni bazen. Znači mesec dana sigurno on meni probija glavu time kad ćemo na bazen, kad ćemo na bazen. A i nama će da prija meni i bratu kamerman, no, ajde. Samo reći da si Kim iz gang, pustit ćete džabe. Kva, lupite subscribe, znači vas bar 3000 vas da lupi subscribe sad. Idemo na 3... Koliko? Na 500.000 subscriber. Brate, ukrao ti piću. Bro, tu je moja pića, imam ja piću. Buraz, ukrao mi piću. Posle spoda piće na prodaju. Hoće ono samo, pa, par, e-mail, nek pošalje e-mail. Kako se zove naš kamerman? Jovca. Jevrem. A Jevrem? O, gdje si, brate, moj, a ima. O, gdje si, među? Jaj, moj brat! Evo nas! Ovdje ti je sve dubina, znači ovdje nema plitka. Šta? I ti ako ne znaš da plivaš... Znaš da plivaš? Malo! A ja kad sam ga pitao znaš da plivaš sigurno, da, znaš kako plivam, kidam kako plivam. A zato što sam znao, kad dođemo ovdje da će da ga smaraju zato što ne zna da pliva. Bro, ko je razvijeni? Hajde, 10 sklekova. Ko te baci? Situacija je ovakva, pitam ja Medžija, prego što smo došli ovdje, kažem, jel znaš da plivaš? Kaže, on znam. I pita ga ova, gdje kupujemo karte, kaže, jel znaš da plivaš ti? Malo. Dolazimo na bazen, brat ulazi u vodu, potanja. Da više da ga izbace, sad smo mi malo, znaš, na uticaj, na uticaj. Na influence smo izvukli da ga ne izbace. Evo ga, dečko. Alo, dečko, ne znaš da plivaš, šta ti nije jasno? Ajde, ćeš da pokažeš njima kako plivaš. Ajde. Ajde, gledajte. Ajde. Idi pliva. Ajde, ajde. Pusti ga, pusti ga, neko stane malo kvar. Ljudi moji, sad ćete da vidite kako moj brat... Bro, šta? Ajde, ajde, pokaži. Četiri, sad. Ajde. Bro, sam pola. To si me slagao da znaš da plivaš. Nisam. A slušajte ovo, kad dođeš na bazen i ako je dete, mora da dokaže da zna da pliva da bi smio da se kupa. I dolazi spasilac da vidi kako Medži pliva, Medži skače i nema gdje kota. Znate kakva scena. Važi, znaš kako su se u mene naučili da pliva? Uzmi ove peške. Ne. Nemoj. Čekaj. Kako si razvijen, dečko. Kad ćeš da naučimo da plivamo? Ja ti ozbiljno kažem. Šta? Udavio se neki čovjek, malo priznali su ga odavlja. Moj brat se zabrinuo. Da vidim mišiće da otvoriš vrata. Znači mene moj brat imitira, a što je meni i drago, iskreno. On sve što ja uradim, on i on. Naprimjer, ja stanem kući ispred ogledala i stanem ispred ogledala i uradim tri puta ovako, naprimjer. Samo viš Medžija za 5 minuta ispred ogledala. Ulazi. Neću ja dolazim. Znaš koliko... Sad ako kreneš da se daviš, sad ti nema spasa, ja ne mogu da vidim na to. Ja nek... Ovo će YouTube da prepozna, kakvi su prepoznaci kao nešto, znaš. Ljudi, ne znate ovo, YouTube mi je bacio upozorenje pred strajk. Još jedno upozorenje dobijam strajk. Ništa kritično u tom videu, oni to urade. Joj, znate kad vam dođe voda do određenog nivoa? Znaju muškarci o kom nivou priča. Znate koliko je loš? Sto. Čekaj. Prvi izraz za danas, ko može duže da izdrži pod vodom? Tri, četiri, sad. Dišiš normalno?
Slušaj me, slobodno, udah. Šta si rekao? Ne mogu to. Veruj mi, probaj. Ja sam tu pored tebe. I veruj mi. Dođi, poplivaj do mene, držim te. Nećeš da ti dam da se udaš, jesi lud. Slušaj me, ali nemoj... pa samo zažmuri konju. Ne moraš da držiš prste na oči. Pa da, to. I zažmuriš. Ajde. Pa slušaj, nemoj odmah da paničiš. Slobodno, sekundu jednu možeš da ostaneš. Četiri, sad. A? Gde ćeš, gde ćeš? Nešto... Odmah izađi svoj. Ti si pobedio. Moraš lepo da snimo kako Međi pliva. Sad ćete da vidite sad odatle. Treba da doplivaš do mene. Evo tu. Da, dođi do mene, ajde, doplivaj. Tri, četiri, sad. Udavi se moj brat, a i mene davi skinu. Šta ti je? Diši, šta se paničiš? Zabljuri se njim. Tri, četiri. Više on ulazi, vodi 100%. Prilično zezuta stvar. Plivanje. Na zdravlje. Na zdravlje. Ti si sad malo opustio. Plave su mu usne, ali nije toliko dugo u vodi. Ako će neko da pomisli kao neki zađe malo iz vode. Tri, četiri. Nemoj! Vidi mene sad. Slušaj, neću da padneš, zato što ću ja da te držim. A neću ti da ne... Neću, obećavam, neću. Samo legneš na leđu. I dišeš. Razumeš? Diši, samo diši, samo diši. Bravo, bravo, kidaš. Diši, ajde. Diši, duj, diši, opušteno. Ne paniči, ne paniči, samo diši. Pusti ruke, nisi umro, diši. Jel dišiš? Nije kako ovo izgledalo. A, kad umire. Ja ne znam kako da mu objasnim, brate. Stavi ruku jednu ovde, pa drugu tamo. Da, da. Dobro, dobro. Da, ne može. To, to, to. Pusti. To, to. Opa, vidiš, vidiš. Pustio sam te. Pustio sam te skroz sad, znaš? Samo... Sada se, diši, rekao sam ti diši, ne da se kupi pobu. Diši iz stomaka. Da, stomak, diši na usta i nos. Slušaj, udahni na nos, izdahni na usta. Sad moram da ga pustim skoro. To, cari! Pa put, uspio si, skoro sam te pustio. Bravo, bravo. Idemo. Ja sam ti rekao, ti mi ne veraš. Još malo i naučit ću da potone ovako. Hajde. Pusti ga, nek se udavi malo. Ti meni... Ja bi dobro plivao, nek zove me voda po zapu. Tri? Sam štri sam. Pusti ga. On što mori. Inače, malo pre rekao spasiocu da ne može lepo da pliva jer ima žvaku u ustima. Četiri, slobodno! Ma on te čeka, ne možeš se desiti, ajde. Četiri, sad. Ajde. Ajde. Ajde, tri. Četiri, sad. Sad, ajde. Tri, četiri, sad. Opala! Pa kako, zašto? Valjda moramo da se istuširamo. Dobro je! Ne ga vratimo. Ajde, isperi to što radi. Ajde, isperi to. Isperi glavu, nisi isperi.
Ne bih sati! Ovo je da bok radio za cijela dva meseca. Još dva. Imaš još, alo? Alo, imaš još po zadnji, alo, ovdje, što ste nisam jedan, to, to. Hajde, to je to. Gledajte, kako si smošan. To je to, gotovo. Hajde, snekeru. Što se ugasio? Ajde. Fen je crkao, Magic ga je sad pokvario, ja ne znam kako uspio. Ljudi, moj brat je sad odlučio da nam pokaže jednu foru, kaže Kimi, ja znate ovu foru. Aj, pokaži našim gledalcima kako to radiš. Opala! Pa valjda treba da sakriješ malo prste i to. Bravo, brate, bravo moj, brate. Kakav doktor. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio station.